хубава е третия спортска стипендия за мене. Пълно здрасте доста значи, доста помаже. Стварно 9 месеци нису мало. Ту су такмичења које долазе, припреме, исхрана, нека витаминизација, заиста доста значи. Хвала председнику Владну Васићу за новој подршци и надамо се да ћемо у наредним такмичењима да оправдамо ову подршку коју нам пружају. Па ту су нека првенства Србије, ту надам се државном рекорду, а тражимо неко такмичење на странство, највратније ће то да буде Словачка, да пробамо за норму за светско првенство да испуним и наравно следеће године да пробамо за Олимпијске игре.